Dragi moji prijatelji, ako volite kiseli kupus kao što ga ja volim, čak i obožavam, mnogo će vam se svidjeti ova musaka od kiselog kupusa. Ovo je postno jelo i kao što vidite pravi se od kuvanog kiselog kupusa. Možete ga napraviti od kupusa koji ste već jeli juče i dosadio vam je, ne možete i danas pa da ga malo promenite. Ova musaka ima i svoju mrsnu varijantu koju ću sigurno jednom napraviti ove zime da pokažem da je i to izvanrednog ukusa. Jer ko voli kiseli kupus, sve te kombinacije su mu neodoljive. Evo za početak ću da iseckam jedan praziluk koji je sastavni deo ovog jela. Pripremila sam za to vreme pola šolje riže i pola šolje sočiva. To je ova veća šolja za kafu. Nalit ćemo malo vodom i promešati, jer i rižu i sočivo treba malo isprati prije upotrebe. Pošto smo pripremili praziluk, evo da izrendam malo šargarepe. Šargarepu treba izrendati na ovo normalno rende, ne treba nešto posebno sitno, ali je ipak mnogo lakše nego seckati je. To ću sada sve da propržim na zagrijanom ulju, prvo praziluk, da malo pusti svoj miris, pa kad pusti onda dodam i šargarepu. To ćemo sve malo propržiti i promešati i pripremiti za našu musaku. Izvanredno je jelo i probajte nekada da ga napravite sami. Evo sad dodajemo u tu šargarepu, dodajemo pomešano sočivo i pirinač, ono koje smo malo preprali. I to je gotova priprema praktično, malo ćemo dodati još vode da ne bi bilo suvo, jer sočivo jako mnogo pije vodu, isto kao riža, možda čak i više. Malo ćemo prodinstati ovu masu, to će nam trebati za našu musaku. Možete preogledati moju playlistu postna veganska jela, to jest postno vegan, i vidjet ćete da imam jako mnogo jela koje sam napravila na taj način. Možete i probati, ukusna su i lepa. Dodat ćemo suvi začin ili malo soli. Kao što sam već rekla, za ovu musaku nam je potreban već skuvan kupus. I obično ga pravim kad jedemo kupus jedan dan, pa da ne bi sutradan ponovili isto jelo, napraviti sutradan musaku. To preporučujem i vama. Inače kupus se dugo kuva, može dugo da stoji i da se jede više dana, pa eto jedan dan napravite promjenu. I previše je ukusan da bi se tek tako otpisao. Preko kupusa stavljamo ovo sočivo i pirinač koji smo pripremili sa začinima. Odozgo stavljamo ponovo kupus, ali zalit ćemo, kažem, sočivo jako puno pije vode. Mora da pliva ovako kao što vidite i da prodire do svih delova ovog sočiva i kupusa. Sada stavljamo drugi deo kupusa koji je ukusan i sam za sebe, kuvan sa lovorovim listom bez nekih posebnih začina, biber i lovorov list. I naravno crvena paprika. I sad se priprema bešamel, ali na veganski način. Znači malo ulje, 3 kašike brašna, malo ću ukloniti sa ringle da ne bi izgorelo pre nego što dodam mlijeko, i dodala sam 300 ml sojinog mlijeka. Vi možete bademovo ili neko drugo, meni je sojino nekako najbolje od ovih veganskih mlijeka. Tu se doda malo soli još i meša se dok se ne zgusne. Ovo je vrlo zanimljivo jelo i jako ukusno. Probajte da ga napravite. Ako već imate, ako ste dinstali kupus pa
porodica ne želi da jede samo goli kupus posni, ovo je jedan dodatak koji će vam ulepšati jelo i načiniti ga punijim i boljim. Evo, posuću malo i začina. Ja lično preferiram i volim i nabavljam grčki začin za musaku. To je mešavina raznoraznih začina, ako ga nemate možete upotrebiti i origano ili nešto što vi volite. Probajte ovu neverovatno ukusnu kombinaciju i uživajte. Hvala na gledanju.